Dobroveče. Dobrodošli u emisiju Debatina. Moje ime je Žarko Intonacija. Večera su sa nama politički vitezovi okruglog stola. Dr. Naciljub Duraković Duče, portparol Srpske fašističke stranke. Dobroveče. Veče. Milosav Kosilica, zvani Džoni Suša, ispred partije Ujedinjenih srpskih seljaka. Dobroveče. Pozdrav, sinko, zdravo. Profesor Slobodan Dajguzin, predsednik Saveza liberalno-građanske lige Socijaldemokratskog centra ili SLGL-SDC. Dobroveče. Dobroveče. Drago mi je što ste moji gosti večeras. To kaži. Počnemo od gospodina Durakovića. Ja. Vi ste posebni i poznati po svom programu, koji je prilično slobodan, pa molim vas predstavite se u najkraćim crtama. Ja, pa ovako, naš program se sastoji u 3 tačke. Prva tačka jeste oživljavanje naše posrnule privrede, naše posrnule ekonomije. Suština svega jeste izvršiti opštu konjugaciju našeg pravnog sistema. Svi ovde znamo... Treća tačka, izvinite. Prve tačke se kreće, gospodine. To je suština svega. Svi znamo ovde šta je konjugacija. Italijanski reči konjugo konjugare, jel te? Druga tačka našeg programa jesu stranci. Njima jednostavno treba zabraniti ulazak u našu Srbiju. A na koji način biste to... Polako, gospodine, ja vama ne upadam u reč dok ćutite. Dakle, druga tačka, omogućiti strancima boravak u Srbiji maksimum na 7 dana. Zašto 7 dana? Za 7 dana on može doći ovde, potrošiti svoj novac i otići. Molim lepo. Sve preko toga je suvišno. Stranci muzu... A 3 dana gosta dosta? Molim vas, stranci muzu našeg seljaka. Muzu ga, muzu naš agrar. Znači, jednostavno... Možda gospodin Kosilica mogu da kaže. Ne, molim vas, nisam završio, ja se izvinjavam. Klasično muženje. Evo, Kosilica upravo zna o čemu priča. On jedino što zna jeste to. Znači, muženje. Molim vas. Znači, pored toga, treba zabraniti političko delovanje ovakvim ljudima kao što je gospodin Dajguzin. Njegova politika je upropastila našu zemlju posljednjih 150 godina. Molim vas, gospodine, suzdržite se. Nemojte mi upadati u reč. Ponašajmo se liberalno-demokratski, shodno nemačkom nacionalsocijalizmu. Dobro, treća tačka vaše stranke. Treća tačka jeste ujedinjenje svih srpskih patriotskih snaga. Svih stvoriti jaki srpsko-srpski srbadijski blok. Objediniti sve Srbe s obe strane Drine, s obe strane Morave, sa obe strane Amazona. Ujediniti Srbe pravoslavcije, Srbe katolike, Srbe muslimane, Srbe jevreje i Srbe Čehoslovake. Samo zajedno, kao svežanj pruća, možemo se odbraniti od neprijatelja. Dobro, vratit ćemo se. Ukratko, samo još jednu reč, molim vas. Citirat ću jednog istočnjačkog mudraca. Neću mu reći ime, da ne bi ga besplatno, reklamirao. On je rekao, ko nije sa nama, taj je protiv u nas. Kraj citata. Gospodine Milosave, ja znam da se vi zalažete za agrarnu politiku i sada me zanima kako bi se... Agrarna politika nema alternativu. Štala nema alternativu. Poljoprivreda nema alternativu. To su sve, mislim, delovi našeg programa koji su uvršteni tu. Znači, zalažete se za ekološku državu? Da zalažemo se, da založimo nešto u špored kad ima neka drva, kad nema, onda šta da radiš to. Nekako se snalazimo opet, mislim, šta da kažem, super je, super, onako, može bolje, bit će gore, samo kad je bolje da gore ne može da bude, a opet obrnuto, ja bi parafrazirao mog našeg seoskog bricu, frizera, tako, pa da parafraziram, da on je prvi se požalio kako nama u Šumadiji to teško ide, on je rekao Šumadijo, rodni kraju, svi od tebe uzimaju, a ništa ne daju. To je jedna ključna rečenica koju je on izgovorio, znači 1000 nije bitno i tada sam ja... Dobro, što se tiče industrializacije, da li biste vi fabrike preorali, posolili ili dozvoljavate da... Slušajte, meni ti, mislim, trebao si da malo izučiš te tvoje, kad si počeo da se obraćaš, jer ja nisam od juče, znaš,
Ja sam mnogo uložio u selo, ja sam tu školu našu Retar Kočić obnovio, mi smo to krečili, napravili smo, ja sam prvi roker u selo, ja sam imao grupu Platinarski pratci, osvojili smo sve moguće nagrade tu, znači napravili smo čudo u okrugu i sad ti tu meni nešto zamene teze, znači, mislim, dozvoli ako mogu ja da kažem nešto, ako samo napred, mislim, ja sam oplodio kapital, ne samo seoski, nego celog regiona, naše zemlje, znači, oplodio kapital da on može da se umnožava, da se napravi još više štala, još više poljoprivreda, da to sve bude i dokazao sam lično na mom... Gospodine Zumašine, znači, samo se iskontroliši da... Za koaliciju, kaže čovjek, pitaj. Čujeli ste ušli u koaliciju sa omraženom partijom generala Buzde, pa bi nešto o tome hteo da čujem. Ne, mi još to nismo, znači mi ćemo imati skupštinu, tu imamo mi neke frakcije, nije bitno to, sad nije to tema. Mi to kad prođe, to je izbor i to, onda ćemo mi da vidimo gde smo, šta smo, i onda će da reagujemo u skladu sa situacijom. Nego, hteo sam da kažem, znači, u ovom kontekstu koji sam počeo ovog izlaganja, ja sam kao Milosav Kosilica dokazao da su muda Čogoća, čuda moguća jer sve sam to uradio za selo, a isto vreme i šire, razumete šta pričaš? Pomalo, samo još da dozvolimo... Ko može to razumeti, molim vas, te floskule? Ne, dozvoli, ja vidim da si ti, dečko, ti si malo agresivan. A ja sam prvi... Ne, ja sam prvi koji uveo ljubav u selo. Jer zašto? Samo dozvoli da kažem što. Kakav je ovo reč? Slušajte ovo, vodite. Molim vas, vi treba da se sečete ovakav govor mržnje. Jer i siledžija, sad izmini što gledam u tebe, je... Ne vidim da je gledaš i imaš naučan. Kad bi imao ljubav... Hoćemo li se pridržati pravila? Ljubav je ključna reč. Slušaj, samo dozvoli. Jer ako nema ljubavi, onda i siledžija, što kaže, ima siledžija koliko hoćeš. On siluje jer ga ljubav ne miluje. On siluje jer ga ljubav ne miluje. Da ima ljubav, on ne bi siluo. Biće, samo da dam profesoru Dajguzinu reč, da nam objasni zašto se on bori i šta bi legalizovao još, pored onoga što nije. Dobro večer, ja bih volao da iskoristim ovu priliku da pokažem svoje lepo obrazovanje i ponašanje, pošto nijedan od mojih prethodnika nije pozdravio našu cenjenu publiku, ja bih iskoristio priliku da pozdravim. Ja nisam pozdravio. Dobro večer, publiko, dobro večer. Sasvim je paradigmatično u potpunosti što sam ja, poslednji predstavljen ovde, jer su sve naše... Poslednji, ali ne i najgori. Pa dobro, to je baš lepo, ali ja zato zastupam liberalno-građanske vrednosti ove zemlje i s obzirom da sam poslednji predstavljen, to je skroz paradigmatično, znate, zbog toga što izgleda da su u našoj zemlji... Gospodine, ne treba ni biti da budete predstavljeni. Molim vas, gospodine, ja nisam vas prekidao. Jel te? Sramota, mislim. Znači, ja predstavljam Savez liberalno-građanskog socijalno-demokratskog centra, takozvani SLGL-SDC, i želim da kažem da mi zastupamo slobodu u našoj zemlji. Slobodu, gospodo. To je nešto što vi se nešto... A ljubav, sloboda, to sve povezano. Mi ne znamo šta je sloboda. Pa mi smo za tu slobodu krvarili, gospodine. Ja ne znam, da. Vaša sloboda se pokazala u toku 90-ih. Seljak je najteže biti. Nije lako seljak biti iz znoja u njivu ili lakše u realiti. A vi svi biti dete u realiti. Ne može tako. Dobro, znači, realitija treba biti više ili manje? Što se mene tiče, mislim da treba potpuno ukinuti to. Znači, to je jedino što je pametno rekao. Evo, kod mene u selu. Jedino što on može pametno da kaže. Kod mene u selu. Se menja mišljenja, ako je gospodin... A šta biste još ukinuli, molim vas, kažite mi? Da li biste ukinuli pravo vegana? Ja bi ukinuo takve partije kao vi. Sve partije koje su sa desnice vole desnicu. Da li ste vi vegan, gospodine? Naravno, gospodine. Eto. Naravno. Priča je završena. Šta reći dalje? Ja se ne slažem... To su novi trendovi, nema potrebe da se komentariše, nego... Kod mene u selu samo u kafići sede ovi kafićari, kafićarke i gledaju taj reality. To treba da se ukine. I ne može posle ništa do mozga da mu dopri ko one koale, ima kliker mozak kad spavaju samo i spava, da ima u kafić.
E pa kad smo kod realitija, ja moram malo To da... ne može, bre, da mu načukaš par švegera prvo, da se vidi da li je tu, da mi ščupaš uši, pa on kao, evo sam, tu sam. Pravo je vreme za jedan komercijalni blok, vraćamo se vrlo brzo posle reklame. Mislim, ti čoveče, ne možeš tako Znači, ja da ne mogu pričaš. da verujem kako se laže. Kaki vegan? Ajde ovo. Kakav vegan? Dogovorite posle, ajde sad. Druže, ti znaš šta je vegan? Znači, ne znam. Znaš šta je vegan? Ali dobro, mi u celom uzemo prave Pusti dvojku! Znaš šta je vegan? Druže, znaš ti šta je vegan uopšte? Ja rembačim na njivu, bre, po ceo dan, oni sede, ovi u kafićari. Pitam ga, nešto on Piju pričao. šejci, bre. Ovi ko da su u Saudijsku Arabiju, bre, piju Druže, šejci. vegan, on je vegan, da li si ti svestan toga da je on vegan? Ja ne znam kako ste ga dozvolili. dozvolili. Muda čovjek, što vas okrete nešto. A on samo muda i vidi, bre. Muda od Ja babu ne da mogu vidi. da verujem. Znači, ovo je to. Njihove bolesne navike, hoće na ulice da iznese da jedu trule paradajze koji padaju iz drveta. Gospodine nacije. Neće meso da jede, meso neće da jede čovjek. Ne obraćaj mi se. Ne obraćaj mi se. To je stvarno sramota. Ja sam navikao da štedim, bre, ja čaša od euro prema čuvam i pijem vodu, bre. Ja 2 džempera kad imam, ja ko da imam butik, bre. To je sve u redu, evo kaži ti meni, jel čekaš da padne plod s drveta ili ga ubereš? Ili čekaš da padne pa onda da ga jedeš? Ne, mene se ovo sviđa što je gospodin rekao, s obzirom na to da se mi zalažemo za reciklažu, znači treba upotrebljavati predmet. U potpunosti. 5 sekundi. Evo idemo. Molim vas, secite ovakve nebuloze. Što pričate? Ništa. Zašto ste voditelj? Vraćamo se u program, idemo od početka. Znači, doktore Duraković, Ja. možete još malo nešto da nam pojasnite o vašem stavu prema ostalim političkim strankama. Ja. Pa mislim da su kolege, ako ih uopšte tako mogu nazvati, ali sami rekli o sebi dovoljno. Ne treba tu trošiti reči, dovoljno reći da je čovek vegan i to bukvalno sve pada u vodu. Ali ja ne znam šta vi imate toliko protiv toga. Vegan, biti vegan, to je tako divno, to je tako Vi lepo. možete biti vegan u svojoj kući, ali na ulici hoćete vaše bolesne navike preneti. Mene Mislim, tiče, to svi bi je trebalo da stvarno. budu vegani. Može seljak da... Jel možete njemu, evo seljaku čoveku da objasnite šta vi radite kad izađete ispred drveta? Šta radite? Ali meso te voli, to je uglavnom ono maksima. Evo, nek objasni čovek našem širokom milionskom auditorijumu šta radi kad stane ispred drveta. Ma nije bitno, bre, treba da se je nešto. Znaš šta je problem? Ovde samo prave puteve i trotoare, pa ne jede se asfalt, bre, ljudi. Znači, treba se jede nešto, da se hrana, da se omogući da može od čega da se živi od svog rada, od te stvari. Ja se slažem tu. Tačno tako, mi se zalažemo za organsku proizvodnju. Njih dvojica se slažu, to se odmah vidi da se njih dvojica slažu. Ne, nisam ja rekao Lepo, kad se Srbi slože. Njih dvojica se slažu, molim. Što sam ja rekao da treba da jemo, ne asfalt, trotoari i mostovi da pravimo. Ja nisam, ja sam rekao samo da... Znači, preorati puteve, vidim. Treba da jemo nešto, bre, ljudi. Ali treba jesti meso. Pa ne znam ja... Jel treba jesti meso? Direktno vas pitam, jel jedete vi meso? Pa dobro, ja jedem kad ima. Pa kad ima? Pa na selu valjda ima mesa. Pa slabo ima. Nama meso propada. Srpske svinje propadaju, nema ko da ih muze. Ti znaš kako se muzu svinje? Može samo malo On vremena. neće da muze, neće da jede. Neće. Pa kako misliš? Pogano, pogano stvorenje. Neće da ubere jabuku. On čeka jabuka da padne sa drveta, da je sa zemlje uzme. Neće da ubere jabuku, bre. Ko je to Bojim se bolest? da ne pratite tok emisije. Gospodin profesor je zaustio i ne treba da ga prekidate. Tog zdravog razuma. Znači, hvala vam, gospodine Intonacija, veoma ste ljubazni. Konačno sam dobio ja reč, nadam se da će svi normalni ljudi u našoj zemlji imati dovoljno razuma da me poslušaju i da shvate koliko je veoma bitno biti vegan. To je tako dobro. Molim vas, i secite ovo, stvarno nema smisla da je došao da propagira svoje bolesne ideje, to stvarno nema smisla. Ko ja kad dođem u grad, Stvarno nema smisla. slušaj, ja kad dođem u grad, pa ja moram da validiram kartu, ne mogu da će mi primu prevoz, toliko to. Ovaj ko da je pao s Marsa, ovaj priča o veganima. Možemo se vratiti u tok emisije. Pa ja ne branim, jedno kratko pitanje za vas. Čuli ste sigurno za program Beograd na rodi, gde bi se parovima... Berlusconi na slobodi, čuo sam i to. Da, parovima domaćim protiv bele kuge, što bi se davali apartmani da se bave reprodukcijom. Šta kažete na to? Ali to može i u selu da se ostvari? Pa možda bi moglo nešto da se uvede po tem pitanju, znači
da seljak malo da odmori dušu, mi mnogo radimo na selu. I mislim da to tu, ko bude to napravio, da to možda bude dobro, to stvar. Ne znam, ali ne bude kupleraj. Ne, nikako čisto, vidite kako Srbija malo, onako sve manje sa brojčanim stanjem stanovništva. Kako i da bude kad su vegani pored nas? Objasnite mi, kako vegani, sve više vegana oko nas, molim vas. To je suštinsko pitanje. Sutra dete treba da mi bude vegan. Ali gospodine, nisu problem vegani, problem je u tome što vi terate ljude iz ove zemlje, tako što im... Mi teramo strance, gospodine. I vi niste gospodin, vi ste drug. Pre svega. Vegan ne može biti gospodin. Znači, vi morate dozvoliti ljudima da ostanu ovde. Kojim ljudima? Kojim ljudima? Sloboda, to je jako bitno. Sloboda je podjednako bitna kao i biti vegan. Ne, molim vas. Ako biste dali ljudima slobodu, ljudi bi... Ne zaslužuju svi ljudi jednaku slobodu, da vam ja kažem. Živčana ograda, migranti, živčanu ogradu da se odme to da se izbaci. To se sa mnom slažeš, prijatelju, ne s njim. On je za migrante. To troši živce, ljudi hoće da pređu, ovi im ne daju. Uporno zastupate potpuno pogrešno mišljenja, znači vi indoktrinirate našu... A vi, znači, misliš ja i onda, a mi zajedno nešto da šurujemo. Meni se to čini. Molim vas, ovakve insinuacije, on što radi to kod kuće, onda spaja s mene, sa njim da spaja. Ovaj su ovaj Brčić. Kontrolišite se još malo. Ne mogu. Gospodine profesore, znači, migrantska kriza i vaše rešenje ukratko. Evo ovako, što se tiče migrantske krize, mi smo potpuno za tu krizu. Znači, kriza je tako divna jer nam daje mogućnost da saznamo nešto više i o sebi i o drugim kulturama, što je, mi smatramo, veoma fantastična stvar. Ups, izvinite, zvoli mi mobilni telefon. Znači, nije u redu. Eto ti gospodski, veganska gospoda, vidi. Nema to veze s tim, to je se iskušeno. Molim vas, ja ne mogu više ovakvu emisiju, ne mogu, molim vas. Kakav je to način? Kakav je to način? Vidim da ste vi vaš telefon. Ne mogu, molim vas. Pa telefon vam zvoni, je vas drug vegan zvao. Je li on vegan? Molim vas, kažete mi. Da li je on vegan? Pitajte ga, je li on vegan? Čekaj bre, polako bre, jao, šta se dešava u ovom ludom svetu i u našu državu. Hoće li on reći koji mu je program? Ja uopšte, to je... Koji mu je program, je li rekao neku suštinsku stvar za oživljavanje naše privrede? Tako što će da čeka jabuke da padnu, neće da ubere jabuku. Onda ne može ni da... Toliko ta bolest toliko ide da on neće da ubere jabuku, nego čeka da ona padne da bi uzeo jabuku sa zemlje. Nismo mi isti glas, ne može Samo budemo možemo nikad. pevati u isti glas. Uskoro neće jesti ništa što daje senku. Gospodine Milosave. Sve što ne daje senku, on samo će to jesti. Znači moramo se saslušati. Ovaj mu upada u reč i ja ne mogu da pričam ništa. On njemu upada u reč. Dok ste vi ćutali, ja vam nisam ništa rekao. Dok ste ćutali, ja sam bio miran, govorio sam, nisam vam upadao u reč. U redu. Nisam nikome upadao u reč dok je ćutao. Molim vas. Gospodine Kosilica. Budimo malo parlamentarni. Vi nameravate da izađete na sledećim izborima. Nacisti su izmislili parlamentarizam. Samo trenutak. Čekaj bre, mora nešto i ja da kažem, valjda majku. Samo kratki program na sledećim izborima. Si rekao svoje davno. Sledeći izbor je vaš program, gospodine Kosilica. Kakav program? On ima program. Ajde. Kakav program? Pa sam već rekao, znači da poljoprivreda nema alternativu. Samo vrti u krug, jedno te isto ponavlja. Štala nema alternativu, čvarak nema alternativu. Štala, ovce, konji. Pa dobro, toga se gospodine počinje... Druže, si ti vidio tramvaj nekad u životu? Ja, kad dođem u Beograd, uđem i validiram kartu odmah. Ja sam to i rekao njemu. A preskačeš šine tramvajski kad ih vidiš? To mora da se plati karta u grad kad se dođe. Kako to misli? Mi donesemo kajmaka, oni treba da nas prime u prevoz bez karte. Znači bus plus ne može to tako. Da se nastavi njihov teror. Ma dobro sad, kako će to da se uredi? Ja nisam tu kompetentan, znači ja dolazim iz drugu sredinu, znači... S druge planete ti dolaziš, druže moj. Ovo je idealna situacija da vidimo kako desničari u našoj državi iskorišćavaju nevine i naivne... Kome se ne sviđa, može da ide iz ove zemlje odmah, ko je na putu da ide... Ne da ide sam, da se protera. Ovake treba proterati, ne on sam da ide, ne sme on sam ništa da uradi. Sve što on sam uradi, to je propast, to zapamtite, dragi gledalci. Sve što on sam, koja kamera snima, ne znam koja kamera, sve što on sam uradi, sve, to je propast. Zapamtite šta sam rekao. Dobro. Ko je na putu da ize osu žutu, to je moje, znači, kome se ne sviđa... Ovaj lupa gluposti, ovaj propagira bolest, molim vas,
Dokle je došla naša država? I mi hoćemo bolje sutra. Kako je vaše rešenje naše države? Ja sam rekao 100 puta kako je nam, niko neće da sluša. 3 tačke. Evo imate prilike auditoriju da slušate. Rekao sam na početku emisije. Šta vi imate protiv mojih Brčića, molim vas? Šta imate protiv mojih Brčića? Znate koje su veličanstvene ličnosti u prošlosti nosili ovakve vrhove? Čovjek te pita koji ti program, Ja sam rekao moj program. Ja sam rekao moj program, druže. Znamo ko je nosio Čaplina, Čaplin je... Ovaj se vata za drugo nešto, ovaj za Brčiće. Vatate se vi obojica za, da ne kažem zašta. Levičari i vegani. Koji deo vegan? Ja sam gledao vegan 1, 2, 3. Koji deo je ovaj? Svi delovi vegana su fantastični. Svaki vegan ima samo fantastične delove. Nema, to je katastrofa. Vi, gospodine, intonacije, ili ćete voditi ovu emisiju ili ja ću da napustim ovo. Ja ne mogu da slušam ovako ove boleštine više. Ovo stvarno nema smisla. Jednom sam se uzdržao, jedva, ne mogu, drugi put ću da puknem. Lepo smo vas pozvali na vreme i morate... Ja svoje vreme poštujem, gospodine. Ja svoje vreme poštujem. Tuđe vreme me ne zanima. Nasilje i verbalno i da lupate po stolu. Šta vam je ovaj jadan sto uradio? Ovaj sto je nekada bio biljka. Mi vegani se zalažemo za slobodu bilja. Hoćete, ajde, molim vas, probajte malo. Je li ukusno? Biste se usudili da malo sami to... Ili ćete i to čekati, da istrune pa onda? Molim vas da se trudimo da budemo kulturni. To recite ovom drugom pored vas. Ješćete vi šašu svi zajedno, tako kako se počeli da se raspravljate i propadnemo toliko uz šašu na dete. Je vidite, pregledajte, ili ima još? Da li je šaša veganska? Dobro, vidim da je polako vreme da se opraštamo za danas. Šta, već kraj? Kako bre? Dosta ste drvili. Ja sam objasnio svoje 3 tačke malo... Znači, uvek protiv vi me pitate jedno isto, koje su tačke i koje su tačke. Ja sam rekao 100 puta koje su tačke. Ja sam rekao svoje isto. Tačku da vam izložim. I tačka i zarez, znači, ovo što sam rekao, to sam izložio, znači... Ti je rekao. Šta? Pa on. Ništa vi niste rekli. Ali vidiš ti ko tebi pravi problem, ti tu meni, mi možda napravimo posle koaliciju, ovo ono, ćuti. Evo mi je dobro, gospodine Duraković. Evo, pristajem odmah na koaliciju, čak i sa njim. Nisam ja rekao s tobom, ne. Ja sam se ogradio. Sa kim? Molim vas. Ti na sceni. Molim vas. Ako ćete njega da proteramo, ako ćete to da vegane proteramo, odmah. Odmah potpisujem. I sa njim, tikvu sadim i sa njim, samo da ovoga. Pežorativno sam rekao, nisam se izrazio. Ne znam ja kući s kim tu, nego pežorativno. Ne mora da se mnogo... Ako imate neku objavu, slobodno podelite. Gde ti je taj pežorac, si ga ispred parkira? Mnogo se vatite za vrat, a možda si sutra da bude nešto, ono... Sa njim? Dobro, od samo kratak zaključak. Znači, ni podrazno, znači, evo... Par rečenica svako po kratak zaključak, gospodine Duraković. Evo ovako, ja sam prvo rekao svoj program i me niste dali da ga malo obrazložim detaljnije. Ukratko, ovakvim ljudima treba zabraniti čak i učešće u emisijama. To je pogubno za naš sistem, za našu omladinu pre svega. Ako vegani... Gospodine, ja uvijem da bre, čekaj, Hoće mene da polibala jedna vegančina srtljiva, jao! Eto, ovakvi treba da vode državu. Morat ću da odjavim ovu emisiju bez naših gostiju, ali sledeći put... Ja idem, pa ti odjavljuj šta hoćeš. Sa širokog političkog neba naše zemlje. Nove vegani! Do tada ostanite zdravo. Doviđenja! Smrt veganima! U desnicu!